Aloha. Počeli ste da gledate i zato ne prekidajte. Ovo je Pola Rotor, svet tehnokomunikacija, kompjutera u akciji, multimedije u zamahu, neviđeni uzlet ljudske mašte zahvaljujući svetu visokih tehnologija. Emisiju uređuje i vodi profesor dr. Dragan Ćosić. Tišina, krećemo, molim. Poštovani gledaoci, dobrodošli na još jedno druženje sa emisijom za popularizaciju novih tehnologija Pola Rotor. Kao što vidite, ovo je novogodišnje izdanje naše emisije koju proslavljamo radno, a obeležavamo svečano u obliku ovih balona, cveća, torte, jelke, deda mrazovske kape svi imamo. I ono što je najvažnije što prati ovakvu jednu predstavu jeste i sneg koji polako... Šta je ovo? Režija, nema snega. A šta smo se dogovorili? Nema, profesore, sve smo potrošili sinoć, bili neki narodnjaci. Pa šta sad ja da radim, da idemo dalje, da prekinemo iz početka, da krenemo? Samo vi ropite snege na put ovamo, brzo će. Dobro, hvala. Onda ću ja da zamolim Bokija iz montaže da nam pusti sneg iz Photoshopa. Boki, kreni polako. Pa nemoj, to je bre vejavica, pusti polako nešto. E, to, tako. E, odlično. Dakle, poštovani gledoci, imamo sada i sneg. A kako to već pravilo lepog ponašanja u ovakvim prilikama i nalažu, red je da se sa par statističkih podataka obratimo širokom gledalištu, šta smo to mi radili i koliko smo uspjeli u prethodnoj godini. Međutim, znajući da su ti statistički podaci suvoparni i dosadni za široko gledalište, mi ćemo to preskočiti, ali ćemo samo napomenuti da se ova grupa veselih volontera i entuzijasta druži preko 20 godina kreirajući ovu emisiju gdje sam ja prvi među jednakima i da će se ova grupa veselih volontera i entuzijasta i dalje muvati i družiti ovdje u studiju ispred kamera i širokom auditorijumu objašnjavati nove digitalne tehnologije sa kraja prošlog i početka ovog veka i koje svi mi svakodnevno u manjoj ili većoj meri i koristimo. A dokle ćemo i koliko ćemo, ja to zaista ne znam, ali ono što sa sigurnošću znam, to je da smo mi početkom decembra, odnosno emisija Pola Rotor, dobila Discobolos 2015. To je... Ajde, aplauz. Hvala. To je sve zajednička zasluga. Dakle, dobili smo Discobolos za najbolju IT emisiju o novim tehnologijama na ovim prostorima. Što samo potvrđuje da je naša emisija i dobra i da je gledana. No, ja sam se zapričao, a trebalo je samo da najavim emisiju i da pitam svakog učesnika šta je na tebe ostavilo najveći utisak u prošloj godini, a kada su u pitanju nove tehnologije. Nadam se da ste pitanje zapamtili, a odgovor ste pripremili. Kako to već pravila lepog ponašanja, u ovom prilikama nalažu ponovo prva violina našeg kulturno-umetničkog društva, Zoran Modli. Kako to beše pitanje? Kako beše pitanje? Nešto vezi nove godine. U vezi nešto... Pita gde stanuješ. Da, tačno. E pa, u vezi stare godine mislim da najveći utisak na mene je učinilo ono što je ostavilo pečat i na ličnosti svih onih drugih koji su ovdje u studiju, a to je recimo toliki na kvadrat razvoj naših informacijnih tehnologija koje teško zaista možda da sustignemo. Pa tako, recimo ja, sanjam o telefonu sa velikom dijagonalom, sanjam o tabletu koji ću imati ne samo u kafiću, nego i ovdje kada vodimo emisiju, za sada se još služimo raznim beleškama, ali ono što bih ja voleo, da, šta je još za mene? Windows 10, eto, to moram da budem sada zaista krajnje ozbiljan da kažem, Windows 10 je na mene učinio zaista vrlo pozitivan utisak, pokazalo se da je to operativni sistem koji zaista vrlo lako funkcioniše, koji kad instalirate ne morate ni o čemu više da brinete, ima apsolutno sve što vam treba u životu, drajvere i tako dalje, i čak mogu da ga pogone i stare mašine. To je lepo. Što se tiče mojih novogodišnjih želja, imam nešto na stranici koju uređuje Marko Nešović u jednom od magazina koje ja redovno inače pratim. To što vidite, to je simulator za vožnju. Pogodan je za svaku kuću, ima 6 stepena slobode, može da posluži najprve onima koji vole dinamične vožnje automobilom i uopšte te arkadne igre, ali za mene bio bi san imati ga i
što kaže u piloti, kuplovati ga, odnosno upariti ga sa simulatorom letenja. Mislim, letiti na njemu je sigurno doživljaj koji je teško opisati, a pogotovo što cena jedno malo premašuje moje mesečne prihode, vrlo jeftino, košta 85.000 dinara, ali i 1.000 dolara, izvinjam se, samo 85.000 dolara i mislim da je kao takav pogodan ako za svaku bolje stojeću kuću. Čini mi se da bi bilo dobro da vidite kako on izgleda u akciji. Pa evo da samo uzmem ovog mog Teslicu maloga, pa da vidim ima li nešto od toga i na Google-u. Samo da odguglamo. Evo, gledajte kako on izgleda u prirodi. Kaži. Eto, videli ste kako to izgleda, mislim da stvarno mogu da zamolim Vladu Bubanju da se potrudi da to nabavi za jedan od sledećih pola rotora, a što se me tiče, što kaže neki, ja toliko, ako treba mogu ponovo. Ne daj Bože, imaćemo to na umu. Dakle, čuli smo prvu violinu našeg orkestra ili kulturno-umetničkog društva pola rotor, a sada ide na red prvi bubanj, pardon, Vlada Bubanja. Eko, ja sam i ove godine u Polarotoru kao i uvek bio zadužen i za prezentovanje gadžeta ili kako mi to zovemo zanimljivi hardver, ali i za reportaže sa domaće i inostrane IT scene. Naravno, meni koji onako kao što zna volim da putujem su bile draže ova putovanja iz inostranstva, tako da eto ove godine, dakle tokom 2015. godine imao sam prilike da u ime Polarotora izveštavam sa raznih destinacija i sa raznih konferencija, sajmova, seminara i tako dalje. Eto, da pomenut ću samo neke od destinacija. Dakle, tokom 2015. Imali smo reportaže iz Beča, zatim iz Eindhovena, iz Holandije, zatim iz Valete i St. Julian'sa sa Malte, zatim iz Brisela sa sajma Expo Storage, posle toga iz Italije, iz Genove, zatim iz Berlina sa sajma IFA, bile tu i reportaže iz Dresdena, vrlo zanimljive reportaže iz Muzeja matematike i novih tehnologija sa Kraljevske akademije u Dresdenu i tako dalje. Drugi deo, kao što sam rekao, mojih zaduženja su prezentovanje gadžeta i mogu da kažem da smo tokom 2015. imali rekordan broj ekskluziviteta, da smo prvi ili među prvima u Srbiji prezentovali neke uređaje. Uglavnom su bili razni smart telefoni, dakle, među prvima smo prezentovali i iPhone 6S i 6S Plus, zatim LG G4, Samsung 6 Edge, zatim Huawei P8, Huawei Mate S. 17 gadžeta smo mi premijerno ovde prikazili. Eto, 17 ekskluziviteta. Ja to nisam brojao, ali ima ko vodi računa. I ono što mogu da kažem, da šta ja mislim za 2016. godinu, mi ćemo nastaviti sve to, ali moje lično mišljenje je da će više biti priča o nosivim tehnologijama. I evo, kao neki prikaz toga, ja i danas sam donio jedan Huawei Smart Watch. I evo, kao što vidimo na ekranu, kako izgleda, mogu da kažem da je jedan od trenutno najboljih pametnih satova koje sam imao prilike da probam. I najjeftiniji, oko 1000 evra. Pa da, nije baš toliko, ali o tome ćemo u jednoj od sledećih emisija. Samo ću da kažem par nekih informacija. Dakle, smart pametni sat koji nam dolazi iz kompanije Huawei sa odličnim AMOLED ekranom, otpornim na ogrebotine i udarce i tako dalje. Naravno, Android operativni sistem je u pitanju. Ima niz funkcija, kao što su da nam broji koliko smo kilometara prešli, koliko smo kalorija potrošili, otkucaj srca i tako dalje, ali evo ja ću imati prilike da ga testiram do narodne emisije, tako da evo već u narodnoj emisiji imat ćete prilike da čujete sve detaljne tehničke karakteristike o ovom satu, a i moje lične utiske o svemu što sam eto imao prilike da probam. Odlično, Vlado, baš si ovo lepo pripremio. A sada naš najmlađi i najsaradnik Momir Đekić. Pokloni se i počni.
ne znam baš za poklon, ova kapa mi baš ne omogućava da se lepo poklonim. Nisi jedini. Da probam da počnem. Da. Mislim da je definitivno utisak godine Volkswagen. 11 miliona automobila u kojima se neko zaigrao softverom. I možda po prvi put smo shvatili koliko je softver bitan deo i nečega gde smo mislili da ga nema toliko mnogo, osim kad odemo na servis pa nam kažu da moramo nešto malo da podesimo, da bi trebalo da održimo redovan servis nekog našeg pametnog automobila koji još uvijek nismo počeli da vozimo. Ali načulo se da je osim Volkswagena i Renault malo se igrao sa softverom, pa bih ja preporučio svim našim mladim gledaocima da počnu da se igraju sa softverom kako bi sutra oni bili glavne vesti Pola Rotora, recimo sledeće godine, da su oni izmenili, na primjer, nekog domaćeg Fiata koji je prodao, na primjer, 11 miliona vozila. To bi bilo odlično. To je to. Kratko i jasno, baš TV novinarski. A sada da se pripremi i da se pokloni analogna, digitalna, zemaljska i satelitska televizija ili kraće jednostavno Vladimir Srbrinović. Tako je. Pa kao što naši gledalci znaju, ja sam cijelo ove godine pratio situaciju koja se tiče digitalne televizije, kako domaće, tako i strane. Pa evo, prilike, ako je ovo kao neka vrsta utiska godine, ja ću nabrojati nešto pozitivno i nešto negativno. U svakom slučaju, ono što se tiče pozitivnih stvari, to je na prvom mestu početak emitovanja satelitske televizije i početak emitovanja 4K signala putem satelitske televizije. To je stvarno jedna revolucija koja se u ovoj 2015. godini odigrala. To je sam početak. Nekoliko kanala je pušteno u 4K rezoluciji. Mi očekujemo da će cela sledeća i sve naredne godine biti obeležene sa 4K tehnologijom koja će na taj način biti prisutna šire, bolje i brže u svim domovima kako kod nas, tako i u Evropi. I naravno, početak emitovanja satelitske televizije u 4K rezoluciji za sobom morao da povuče i pojavu prvog na svetu satelitskog prijemnika koji je u mogućnosti da primi 4K signala, to je kompanija WU+. Njihov model WU+, Solo 4K je prvi satelitski receiver na svetu koji omogućava prijem signala u 4K tehnologiji. Tako da, eto, što se tiče satelitskog neba i strane scene, 4K putem satelita i ovaj uređaj WU+, su nešto što su svakako obeležili ovu godinu. Što se tiče drugih uređaja, korisnici ili naši gledalci znaju da sam ja bio zadužen iz Android Smart TV uređaje. Nvidia je obeležila ovu godinu sa njihovim Android Smart uređajem koji se zove Nvidia Shield Smart TV. Njega ćemo imati u prvoj narednoj emisiji ovde kod nas na testiranju, da prikažemo gledalcima kako izgleda. Ujedno, to je trenutno najjači Android uređaj na svetu i pored toga njegova primarna uloga je i gaming, odnosno on je igračka konzola koja u sebi objedinjuje Android Smart TV pametan uređaj i sa druge strane znači igračku konzolu sve o jednom. Eto, to su neka dva uređaja koja su sigurno obeležila ovu godinu u pozitivnom smislu, a u negativnom smislu to je što još uvek kod nas što se tiče naše digitalne zemaljske televizije nisu zaživeli svi oni servisi koje smo očekivali, sa kojima smo se nadali da će to biti u ovoj godini. Na prvom mjestu znači to je EPG servis i neke druge napredne funkcije. Nažalost, njih u ovoj godini nismo vidjeli, nadamo se da ćemo u sljedećoj godini vidjeti. Eto, toliko od mene što se tiče utiska godine. Hvala Vlado, a ja vidim da u studiju ulazi sada i naš Joca sa snegom. Stigao sneg, bravo! Boki gasi sneg iz Photoshopa. Boki gasi sneg iz Photoshopa. Gasi Boki sneg iz Photoshopa. Evo pravi sneg je stigao. Dodaj mi rukavice. Dobro, vidjeli smo kako izgleda pravi sneg u studiju, a sada opet molimo Bokija da krene sa onim iz Photoshopa. A dotle, neka Petar Kočević, profesor, iznese svoje mišljenje. Dužni smo da ga pažljivo saslušamo, jer je Petar Kočević čovjek koji je ove godine održao najviše javnih tribina u Beogradu. Pa da čujemo. Guinnessov rekord. Nisam govorio Guinnessov rekord, još uvijek, da. Beogradski Guinnessov. Da, ali pošto je reč i bilo o snegu, da krenemo sa sušom. To! Zahvaljujući suši, jer tako koja se desila 2008. godine... Druga polovina.
druga polovina u Siriji. Sirijci su se povukli u unutrašnjost, a onda ih je neko naterao da krenu ka Nemačkoj, jer tako, ka hotelu A kategorije. Sad, Nemačka je jako važna u ovoj celoj priči iz dva razloga. Prvi razlog je zato što su morali da prođu kroz Srbiju svi ovi Sirijci, Iračani, Afganistanci, neprikosnovene vođeni mobilnim tehnologijama, jer tako, imali su tu sve ove aplikacije. Ali nisu imali punjače. Pa dobro, punili su oni po ovoj parkovima beogradskim i tako, ima tu je bilo svega. A druga stvar koja je opet vezana za Nemce je, Nemci da bi opet ušli u nekakvu istoriju, ne mogu oni bez toga, oni su proglasili ove godine univerzitet u Darmštatu da je ove godine počela četvrta industrijska revolucija. Prve tri su anglosaksonci osmislili 1769. James Watt parna mašina, pa je on bio Škot, da kažemo Britanac, pa onda 1904. posle Forda serija pokretnih traka masovne proizvodnje, pojavom računara ide elektronsko doba i sad Nemci kažu era interneta stvari. Četvrta industrijska era. I to je treća stvar o kojoj bih teo da kažem. Znači, ono što u ovom trenutku imamo, to je 7 milijardi i 200 miliona stanovnika na zemlji, negde 11 milijardi razno raznih uređaja koje baziraju na senzorima, bežičnom i tako dalje. Do 2025. bit će 50 milijardi uređaja oko nas. Vidjet ćemo u kakvom ćemo, to će biti kao neka koža oko planete Zemlje, vidjet ćemo u kakvom ćemo mi ambijentu da živimo, kako se zove tada. Nadam se da taj internet stvari, bežična tehnologija, svo to zračenje neće da utiče da mi pomremo, nego da se dodatno razmnožimo. I da Polar Rotor i dalje ide, da? Naravno, Polar Rotor će ići. To. Hvala Petre, a da čujemo sada štampani mediji, PC, Press, Connect i mišljenje, šta kaže? Utisci, ovogodišnji utisci. I Voja Gašić. Što sam video lepu devojku ove godine. To ovim mlađima. Aha, to ovim mlađima. Moram da podržim profesora Kočevića. Internet of Things je definitivno obeležio proteklu godinu. Meni je jako žao što sa nama nije gospodin Voja Antonić, koji se na proteklom vizitu... Evo, pozdravljamo ga svi. Vojo, pozdravljamo te. On je u Hamburgu? Da, oni gledaju svi ovo. Na proteklom vizitu on se javno deklarisao kao neko ko je protiv povezivanja svega i svačega na internet. I lepo bi to sve bilo da je Voja Antonić dosledan čovek, nego onda nas zatrpa koje kakvim gadžetima koji se guraju u sve raznorazne uređaje, bazirani na nekim njegovim čipovima, na Raspberry Pi-u koji isto obeležuju ovu godinu i koji treba prosto da se nađe u svim uređajima koji su povezani na struju. E, oni će verovatno biti sledećih godina povezani i na internet. Ja moram da priznam, meni je to strašno lepo i uzbudljivo i jedno čekam da istražujem šta to sve može sa uređajima koji su povezani na internet. A da li znaš koji je prvi uređaj koji je povezan na internet? Koji? Toster. Toster? Da, toster. Tako je počeo internet. Leteći. Na MIT-u. Bez hrane ne možemo. 1958. Ajde da dodamo stvarima, o internećenim stvarima ili umreženim stvarima, da dodamo i snažan prodor na području displeja. Evo, Vlada je pričao o 4K emitovanju koje je počelo, verovatno će biti uzbudljivo. A tome možemo da dodamo da su i monitori koji izlaze u poslednje vreme 4K i televizori koji izlaze u poslednje vreme su 4K i razne neke druge vrste displeja, ove infodispleje koje vidimo po prodavnicama, Microsoft Surface je verovatno začetnik svega toga koji ima interaktivni panel na kome svi možemo raditi ili postaviti ga horizontalno pa koristiti kao interaktivni sto. I na kraju, možda drugoj polovini ove godine, videli smo Oculus Rift, videli smo Samsung VR, videli smo HTC Vive. To je nešto što treba stalno da nosimo na glavi, to će da bude malo teže. Evo, nismo uspeli da se naviknemo i na ove 3D naočari i ove kartice nam predstavljaju problem. Ali mislim da će sledeća godina doneti dosta toga, računari su nam dovoljno snažni, internet nam je dovoljno brz, pa je red da svakom oku isporučimo njegovu sliku. Taj VR će verovatno obeležiti 2016. godinu. Odlično, Vojo, pošto smo bili na terenu Internet of Things, da kažemo da je jedan od uslova da bi se realizovao ceo taj projekat bio i ovaj novi protokol IPv6, 128-bitni, koji omogućava 3,4 puta 10 na 128 da adresira adrese, što znači da svako zrno peska na planeti će dobiti sobstvenu adresu. Toliko će biti entiteta na internetu. E, mi smo i dalje na terenu
izdavačkom, jel da, u pitanju je Tech Lifestyle, odnosno Marko Tanasković. Dobar dan svima. Modlip uživa. Pa dobro, postimo nova godina. Dakle, aha, da pričamo o nove godine, ne pričamo o staroj godini još uvijek. Šta je obeležilo staru godinu? Pa ono što smo ovdje već pomenuli, digitalna televizija, napokon je zaživjela u Srbiji, dosta se porađala, ali se porodila, krenula je, bila je velika pompa, sad je ona zaživjela, više niko ne priča, svi su sad valjda kao zadovoljni, naravno, neke stvari fale, ali ona je krenula i zahvaljujući time što je krenula televizija, mi smo, odnosno država je nešto prihodovala. To je prosto neverovatno da je država nešto prihodovala. I tačnije, preko 100 miliona evra je prihodovano zato što se oslobodila takozvana digitalna dividenda. Mobilni operatori su kupili taj deo spektra i oni će na toj frekvenciji od 800 MHz bazirati svoju 4G telefoniju. Eto, to je neki moj utisak. Naravno, 4G telefonija je krenula početkom godine, negde na proleće. Krenulo je okej. Neki operatori to forsiraju 4G, neki malo manje, ali u svakom slučaju tu je. Šta bih još izdvojio? Ono što je, dragi mi kolega pre mene pomenuo, to je VR, znači to je ta neka potpuna pomerena stvarnost. Probali smo ove godine neki od uređaja koje to pružaju. Prvi put kad sam probao Oculus Rift, meni je malo bilo muka i odlučio sam, to je bila neka kao igra u kojoj čovjek leti, tako da sam odlučio da se vrlo brzo spustim na zemlju. Ne znam šta uradio na CH sajmu gde je moglo da se proba Oculus Rift. Posle toga HTC Vive, on je doneo nešto ipak neku dodatnu stvarnost, to je takođe nešto što će svakako sledeće godine biti u nekom fokusu. Nadamo se da će biti i dosta igara za te platforme, tako da ćemo onda izgledati još luđe. Znači, pored nekih bežičnih slušalice, raznoraznih bežičnih gadžeta, sad ćemo možda imati neke ogromne neka čuda na glavi. Odlično, Marko. Ja bih samo dodao, kada si krenuo u nabrajanju G, stigao si do 4G. Međutim, trenutno u Japanu se radi i 5G. O tom potom. Polako. Da, ima vremena. Da, ima vremena. Neće on skoro odati kod 4G. A ja bih sada mikrofon dao našem supervizoru, Veljko Radoja, koji brižljivo beleži šta se sve dešava u emisiji. Pa da čujemo, Veljko, šta si ti to pribeležio? Ja imam punu svesku primedbi, pohvala i svega. Dobro, izbrisat ću. Primete, samo pohvale. Evo, recimo, za početak stalno pričamo o Internet of Things. Jest. Ja bih to nazvao, možda je srpska reč, možda nije, internetizacija. Može. Ako se vi slažete. Premijerno, ekskluzivno. Termin je, izvoli, lepo reci. Internetizacija. Daj mi olovku da zapišem. Zapišite to. To je ono priča. Ovo je jedan amandman. Internet of Things bi se bolje prevelo kao internet stvari, jer je reč nastala od Internet of Everything. Pa to na engleskom baš ne zvuči najbolje, kada Englezi slušaju ta Internet of Things, pa i kod nas, ako internet stvari ne zvuči kako treba, međutim, to bi bilo neki onako adekvatniji prevod. Jer to sad već svi počeli su prevode kako kome padne na pamet. Naći ćemo kompromis. Kašu, evo, naći ćemo, možemo naravno da počnemo od nečega. Da. Raspisat ćemo referendum, to je barem lako. A to je lako. Ja sam godine diskusije i... Da. A recimo za mene događaj u protekloj godini je bio projekat Solar Impulse 2. Ne znam da li je to mnogima poznat projekat, ali je za mene zadivljujući. Čovek je putovao 5 dana i 5 noći sam u avionu, bez goriva, bez ičega, i stigao na cilj na kraju. Fantastično. Fantastično, Veljko. Evo i mi se slažemo da je to fantastično, a po principu šlag na kraju, sada će nam svoje utiske i impresije izneti Dejan Ilić. Pre svega sve da vas pozdravim i
malo mi je čudno, prošlu godinu smo se družili ovako kao članovi ekipa, ja sam sad otišao na neko drugo mesto, ali nisam mogao da ne dođem na ovu emisiju za snimanje. Naime, moj utisak kojim ću završiti ovu godinu je upravo kompanija na čijem sam ja čelu, a to je Pupin Telekom AD, naša najstarija kompanija, koja je osnovana 1947. godine. Pokušat ćemo da i mi malo napravimo nešto od tih stvari koje ste svi ovde u studiju spomenuli. I dok ste vi pričali, meni je pala na pamet jedna ideja. Pa dobro, dobrodošli svi u kompaniju Pupin Telekom AD. Dođite ako imate neke ideje, dođite ako imate bilo šta što možemo zajednički da napravimo. Imamo moderne linije SMD tehnologije, imamo još uvek odličnog kadra. Ja bih time završio. Dobrodošli. Eto, to je to. Hvala. I to bi bilo sve, poštovani gledalci, što smo vam pripremili za današnje, odnosno novogodišnje izdanje emisije Polarotor. I ovom prilikom smo se trudili da budemo i ažurni, i aktuelni, i da izvinete, i pomalo interesantni, a u kojoj meri smo sve na tome uspjeli, to vi najbolje znate. A ono što mi znamo jeste da ćemo se i iduće godine družiti, da vas pozivamo na zajedničko druženje uz slogan Možemo mi i bolje, znamo mi i više. A poruku za vas saopštit će nam naša prva violina Zoran Modli. Izvoli, Zorane. Nije ništa mudro, ali samo htio da čestitam svima prvi deo 2016. godine, a za drugi deo ćemo da se dogovorimo tokom prvog dela. Nije deljivo sa 2,365. Prema tome... Ajde, živeli onda! Živeli, živeli, živeli! Polarotor. Polarotor.